nekih krađa, ali evo ovaj status sada, da li da se tamo traži pod hitno mirovna konferencija ili da se dalje šalje oružje, to će da sve njih raspadne. Prema tome nema reći o nekoj aglomeraciji, naprotiv, oni su sve labaviji i sve su više rastureni. I to je prirodno, jer ovi ljudi kažu nećemo. Oni koji će se udružiti u parlamentu, to su ovi koji su protiv tih priserskih ukaza. Znači, to je raspad do zla Boga. Ali dobro, to naše ljude toliko ni ne zanima. Ja sam htela da kažem da je najvažnije naravoučenje ovih izbora je to da je prosečan čovek u tim narodima. Vi znate da hrišćanstvo ne spasava narode, nego pojedince. Ima divnih ljudi svuda, ima zlotvora svuda. Da je taj prosečan čovek tamo preplašen. I to vam ja iz prve ruke svedočim. Ja sam pričala s tim ljudima, oni kažu, ljudi, sutra smo u ratu. Prave neke namirnice, stavljaju, kaže, ovi nas zaluđuju na televiziji, pazite, ipak imaju rezon. I misle, kaže, da Rusi će, kaže, da gađaju, ovde će biti, kaže, čudo. Boje se ljudi, boje se, razumete šta je strah? Ja razumem šta je strah. Glasanje je proizvod tog straha. I to neće u Srbiji da kažu, nego igramo menueti dalje, ne znam, tamo je sve fino, sve je roza, sve je lepo. Strah vlada. Vlada strah i recesija, naravno, to sad na stranu. To su bogate zemlje i dalje, pa to propadanje ide sporo. Ali nema da pričamo gluposti, moramo da pričamo istinu. Velika recesija, velika kriza, mnoga zaduženja ljudi, siromaštvo nastaje, sve više prosjaka po Evropi. Ja vam pričam iskreno. Ja mogu da vam pričam o jet setu. Prošla sam ja to isto. Mi svi koji smo živjeli u Parizu prošli smo kroz te mondanite. Zato me to i ne zanima. Ja sam tu fazu i živela. Ali sad dolazi siromaštvo. Većina ljudi jako teško živi. I ne samo što teško žive, nego, kako da vam kažem, spremaju se za... u psihozi su straha. Posle ove COVID inženjerije, nećemo o tome pričati, ne brinite, to je bila priprema za ratove, ja sam to odmah rekla da je to priprema, to nije veze sa zdravljem imalo, to je bila priprema za ratove. Sad su oni, evo, najpametnija žena u Francuskoj, ta Galacteros, kaže, ljudi, vi niste normalni, bit ćemo stvarno, mi smo stvarno na granici rata. Pa to kaže bivši predsednik Francuske, pa to kaže ovaj koji je bio bivši premijer Francuske, nećemo samo ove političare, pa najveći ekonomista njihov isto to kaže. U Srbiji pevaju u spavanku. Ovi ljudi su, pazite, to su ljudi s položaja. Oni svi kaže, mi smo na granici rata. Hoćete li zaista da ratujemo sa Rusijom? Dokle smo došli? To je suština bila ovih izbora. Verujte.